Impe, ako pogodiš brodera, dobijaš 1000 gemova. Ljudi, dobrodošli svi u novi Brawl Stars video. Evo nas, Impe i Šone su ponovo danas tu u Brawl Starsu. Jel tako, Impe Impadinoviću? Šone, reci, molim. Nani, to je šta, to, nani? Yes, osvojao sam 1000 gemova. Šta ti je, ba majmone, jedan? Ma jok, eto, hvalu. Eto, koristiš Nanija. Ma jok, bala, ne tako konju jedan konj. Da, pa kako da objasnim, pa, lajkujte znači, video. Pa znači, lajkujte video, halo, pod broj jedan, koliko ćemo lajkova, može, možda... Idemo vam video, 5555 lajkova. Ja mislim, odla, iskreno, ništa mene pitate, iskreno, ja mislim da ne može... Dobro, ajde, ali eto, vi, vi lajkujte ljudi, lajkujte. Pazi, da je Minecraft možda moglo, da je možda koja druga igrica moglo bi, ali... Mora i Brawl Stars, lajkujte video. Kraja i ocijente ko će da osvoji gemove, možda čak i video. Tako je, nemojte nas ja krinim samarac. Sam, znači džaba da se krinim udarat. Udario sam se malo prije, nemoj tebe, halo, sljedeći put tebe udaram, razumijem, znači dobro neće biti. E sad, slušaj me dobro ovako, na koji fazon mi pokažemo brawlera Impe. Znači, pazite ljudi, uđem ja na primjer u ovog brawlera, vidite i sami kojeg. I sad na primjer, ja tebi kažem, ovaj brawler ima 8000 healtha, na primjer. Međutim, dobro, Impe, ima jedan problem, što je meni konkretno ovaj brawler upgradeovan, tako da ja tebi ako budem govorio health i ti ostali neke zezancije, tako je, mogu da mu kažem ljudi, ja mogu dobiti 7 pitanja, 7 odgovora. Pošteno, vidi, na primjer, postavi mi pitanje da li je ovaj brawler tank ili assassin, šta je ovo, ono, uglavnom na taj fazon. E sad, znači, ajmo odmah, ajde ja prvi pogađam, jel može? Pa hajde, može. Ajde. 7 pitanja ti ja reći. Igraš s tim brawlerom. Znači 7, ja sam pitanja. Logično, igram s tim brawlerom, jasno, znači, jasno. Ovaj brawler ima lopatu. Lopatu? Dobro, ovo je više nego jednostavno morc. Jaj, boga, pa de burad, pa što nije, ali čekaj, pa gdješ tu, pa šta si konto, bo jes normalan ti, dobro, iskreno, ovo je prelagano bilo, Impe, moraš malo neke stvari, razumiješ, pa ne, brate, za početak lagano, kad dobro, može, može, ajde sad ćeš ti čut nivo, znači ovom brawleru fali zub. Aj, brate, boni. Eto, ako gledamo tako. Aj, dobro, nema veze, znači. Nema veze, prva, znači ovo je prva tek. Nećemo rankeda, nego igramo duo showdown. Tako da, evo ja sam već odabro, ajde. Tako da ljudi, vidim, ne može Boni da nađe, ja pogodio je ljudi moji, halo, gdje ovo ima. Znači, slušajte, vi dole u komentarima ovog videa obavezno da napišete koliko ste pogodili brawlera. Jel to jasno? Ja mislim da jes, braćo. E, Šone, šta je? Ali nije Boni jedina koju je fali zub, tako da ono, razumiješ? Nije Boni jedina, pa ja, pa dobro, jest, ima i tog, znači. Ima i drugi brawlera, tako da. Ima, ali dobra stvar, joj, ja sam vam ponadu igramo protiv botova Impe, ozbiljno. Lažiš, joj, ne igramo, ja sam se ponadao da igramo. Što hoćeš, majmune, pa bolje da igramo. Iskreno, brate, s obzirom kako ja ne igram s Morticom... Vidi, ja čekam da mi se napuni. Sam polako. Mislim, ni ti igraš sa tom Boni, ni ti ja sa Morticom. Ne, Šone, u pomoć, uzmi to. Moramo se držati zajedno. Ajde. Op. Sad je, gotovo, dobro je, bjež sad. Bjež, Mr. P. Oj, malo je falo da ti ne mogniješ nikako više. Bjež golo. Dobro je. Joj, budali je čovjek. A de, nemoj se kretat, nemoj da se nahilaš. Evo, budalo, jedna, de, da pobjedimo ovu, nemoj me zezat, moramo dalje pogađat brawlera, ja. O, Impe. Sad ga, Šone, šuti. Ubi ga. Dobro je, ubio ga. Ma loš sam, brate, ma ja na space pucam, razumiješ, malo. Dobro je, vidi, i dalje je 5 timova, tako da, iskreno, ja ne znam na koji fazon. Joj, Impe. Od vam, pređi vam. Ređ vam u... Hop, mrtav, to. Od vam. Oj! Ja sam poginu. Impe, upravlja me! Gotovo, ja sam poginu. Oj, kako sam se izvukao, buraz. Ijao, brat. Ijao, bravo, od vam. Pa to je to, dobro, Boni. Ne, poginuo sam, bravo, ajde, možeš ti sad. Imaš ih, Impe. Gotovo. Pas damage-a koji dealaš, čiži. Ljudi, čestitajte nam na pobjed. Dobra, Boni. Ona je baci ultu na mene, brate, otjera me lik u zonu, znači... tu je tu. Šta ti je, ba, Boni je sad prejak. E, ali možda ti je bolje, možda je Boni bolja čak kad nema ovaj, kad nema topa. Od vam. Kad nema topa, to je ulta, razumiješ? To je. Ulta je bez topa. Evo imam ti ja heal, ako ti kog šta krije napaju, ja sam već skoristio. Pa prebrzo, brate moj, koji ti damage zapravo dealaš. Ubi ga. Ne mogu ga ubit, bravo. Evo ja ću. Evo sad ću ja zato poginu. A i ti mogu.
Joj, Impe, one hit je lik. One hit, bro. A dobro, imaš ti ultu ti. Impe! Ja. Eto. Buraz, 22 gema s timu. 22 gema s timu. Pa šta ću ja, brate? Ne, ja. nemam komentara. Ne mogu, sporo puca Bonnie, brate, sporo puca, šta ja... Nije trebao se uopšte u to pretvara, da vidimo rare star drop i dobijamo ovdje neku čudo... Opa, epic! Super rare, da vidimo. Dobro. 50 gemova, ovih power poena, jel tako, dalje, tako je. Idemo dalje, zanimljivo. Ej, može. Ajde sad malo teže, Impe, može. Ajde sad ti prvi pogađaš, znači slušaj me sad dobro ovako. Ovaj brawler ima jedno, u stvari što je vidio, ja tebi govorim, ajde pitaj nešto. A u stvari ne kažem, ovaj brawler ima jedno oko. Znači jedno oko ima. Barley. Nije iskreno. Ajde dalje. Ovaj brawler, joj ljudi moji, šta, kako mu mogu sad nešto reći, a da mu ne kažem ništa. Znači ovaj brawler... čekaj, samo, ima šešir ovaj brawler. Polako, Impe, razmisli, nije. Au, već sam dva po... Dobro. Ali stvarno ima, vidi, nije šešir, kaciga je neka. Pa dobro, okej, okay. ajde dalje, gdje možda ti da postojiš neko pitanje? Ne. Ništa, znači, sam hoćeš da ti ja postavljam pitanje. Joj, ljudi moji, ovaj brawler ima x-eve neke, razumiješ? Ajo. Ima ozbiljno, ima 2 x-a na sebi. Znači ljudi, evo ja sam šta slago ovo i ovo, tako je. Treći odgovor. Tako je, pitanje majmune. Ma ja, to, ja, to. Tačno tako, treći hint faktički, Impe. Halo. Hint, to je prava riječ, to je pravo, to je pravo, dobro je ba, ne možeš da... Da nije Riko, a nije Riko. Ajmo četvrtu. Ovaj brawler, joj, ima pero. Hero? Sad sam te možda izbunio, tako je. Znači ljudi, vidite i sami. Kako? Možda tvoj skin ima pero? Nije skin, međe da jedan. Šta je? Nije prl. Prle? Nije. To je četvrti. Ajmo ovaj brother je robot. Robot? Uh-huh. Aha. To je peti hint, dobro. Nani. Nije Nani. Oburaz. Ovaj brawler, joj ljudi moji, znači sad se moram paziti šta ćemo reći, sam da vidim nešto. Mhm, samo sekund. Ovaj brawler, joj brate moj, ne znam više šta da ti kažem, ne znam. Ne znam. Ljudi moji, braćo moja, ovaj brawler je i od drveta. Mislim, nije od drveta, ali kao, dio je drveta. Deril, prije nek što si mi rekao hint, ja sam dobro, već skontu. Dobro, pošteno, ajmo dalje. Ajde sad, znači to je to, on je pogodio, tako da ti imaš Derila, a ja idem Derila, sad, znači da pogađam. Dobro me sluša. Ajde, nadam se nešto da je pametno. Dobro me sluša, znači ajde. Ovaj brawler ima lijepe bijele zube. Lijepe bijele zube. Aha. Jao, brat. Dobro, aj dalje. Pa da to reci. Šta da ti kažem? Pa koji je brawler? Aha, Grom. Nije Grom, dobro. Nije Grom, tako da nažalost nije spogodio. Oćemo dalje, znači... Ovaj brawler ima... ovaj brawler je Assassin. Assassin? Aha. Čekaj da ja skontam gdje to piše, brate moj, ovaj... Samo sekund, čekaj, stvarno ne mogu skontati gdje piše to. Dem reći gdje to piše, da li ja sam... Pa kad uđeš u brawlera, lijevo, ispod imena piše. A, ispod imena, ma ja nije, dobro. Assassin, joj, brale, da li je to ljudi moj ovaj brawler, samo sekund. Možeš pogoditi, ja mislim da možeš lagano pogoditi. Nemam pojma, čekaj, samo se... Ajde, ja ću reći nekog, samo sekund. Reci. Joj, brate moj, možda Surge. Nije. Mada nije, on je damage Sluša. Dealer. Ajde dalje. Idemo dalje, treći hint. Ovaj brawler se kreće brzo, fast. Brzo, fast. Jel ja imam uopšte tog brawlera, ti to moraš gledati. Jer ja onda ne mogu da uzmem tog brawlera i ako ga ima. To mogu da bude još jedan hint. Ali stani, hint. Vidi, ja ako imaš, pogodim. Imaš, možeš da imaš. Aha, dobro. Čekaj. Brz je, jel? Tank. Ja. Jest. Dobre. Dobro. Znaš koji je sljedeći hint koji je treku? Ovaj brawler je klempav. Aha, pa dobro. Tu ste ti on od prilike. Tu je. E, ajmo opet. Ej, dobar skin čovječe, ja li zaboravio za taj skin. O, ljudi moji, dobro je iskreno, znači malo je fal... Na kojim sam ja pitanju bio?
Četvrtu. Ja mislim. Dobro, opet sam malo bolji, za jedno kako pitanje sam bolji od tebe. Pomoglo ti je Assassin sigurno. Pa jest, jest. Assassin i bijeli zubi, ja mislim. Ne, to. Pazi, ti kad si rekao bijeli zubi, brate, mislio sam da si prvo pomislio na... Na Maisie, ali nisam htio da govorim jer ono fazno ima jedan žut zub. Ona, Maisie ima jedan žut zub, znaš. Ja. Opet ono, dobro, ne veze ljudi. Iskreno dobar odabir brovera. E sad, jeste. Daj ovog da uzmem, mislim da uzmem, da ubijem ovog ovamo. Ili barem da izudaram da ultu dobijem. Jo, impe, jel, dobro je, hajde vam polako. To. Bukvalno traje jedan hit do ulte. Pazite, nemoj pogintim. Eto, poginuo ja. Dobro, ja sam poginuo. To je to, pošteno. Ja, kakav odabir, brovera, prvi poginuo. Taman, impe, taman, ne znam što si ti išao, noliko, brate, jako, preblizu. Ne znam, nija, brate, sasvi strana. Ja sam taman ultu dobio, mogao sam iskoristiti, možda bi ubio jednog, ali mislio sam svakako da... Trebao si, brate, trebao si mi pomoći. Šta sam trebao pomoći, majmune, jedan taman ultu dobio, ti odšao sam tam. Ti pogađer, odmah ti pogađer. Joj, ajde. Ajde, ban, marš, majmune, jedan, govori. Ovaj brawler ima, čekaj da uzmem obični skin, znači tako će biti lakše. Ljudi ovaj moji! Brawler ima crvenu majicu. Crvenu majicu brawler ima. Aha. Znači ima još nešto pored crvene majice, sam da provjerim. Crvena majica, ljudi moji. Aha. Čekaj, dobro, nije ovo majica, ovo je prsluk. Samo sekund, brat, može biti bilo ko što je najjače ako skinovi u pitanju. Da nije Barley. Ne, ovo je default skin. Da nije Barley. Dobro. Iskreno ljudi vidite i Barley. Ima na default, crvena majica. Ajde dalje, znači drugo pitanje će biti, ovaj brawler ima ptičicu na sebi. Ptič? Ptič, ptičicu. Ptičicu na sebi, jeste. Ovo samo zna onaj, ovo će ljudi pogoditi. Oni koji igraju ljudi. Najviše Brawl Stars, oni znaju, ti 100% neće se kontakt koje. Dobro, polako. Znači, crvena majica, ptica, ovo ono defaultni skin, jel tako reče? Jeste, ja. Jo, ljudi moji, bit će ovo zezno. Stan, koji bi to mogao biti brawler, brate? Vidi, ptičica, pile, znači nešto baš mala, ona beba ptičica. Dobro, uglavnom kokoši. Pernasta, da, mislim ono. Jeste, pernasta. Joj, braćo, to neć je, to, ne znam. Dalje. Aj dalje. Aj probat ću lup, znači to je. Ma nije moj, ajde reću Nita, ali nije Nita. Nije Nita, vrate, Nita ima međeda. Pa znam da ima međeda, ali... Ovaj brawler ima... long range i brzo se kreće. Eto, to je bukvalno, ajde, 2-1. Au, brate moj, čekaj. Fast se kreće. Ja, ljudi moji, a ima ptičicu neku viče, da vidimo, samo sekund. Dobro, ovo je zvijezda. Ovo je zanimljivo, ljudi. Mogu vam reći, stvarno je zanimljivo, vidiš, dobro je sad teže, iskreno. Aaaa, jako ja, teže. Crvena maj, da nije Colette. Nije, brate. Dobro, ja sam uhvatio tog da ima crvenu majicu i to je to. Dobro, ovaj brawler u svojim rukama drži dvije stvari, odnosno po jednu stvar u jednoj u rukama. U lijevoj ruci jedna stvar, u desnoj ruci jedna stvar, eto. Dobro. To je pet. Znači, stani, je li ista stvar ili različite stvar? Niže to neću reći, brate, drži po jednu stvar. Po jednu stvar? Pa to je Dynamike. Bravo, kako dobro pogodi. Dobro je. Pa zato što sam sad vratio na defaultni Dynamite skin i vidio sam. To je to. A, da mi reci, vidiš li gdje ptičicu? Ptičicu ne vidim niđe, impe. Gdje je ptičicu? Pa de, uđi ponovo u Dynamite-a. Jel matari ti ono na brzinu? Gledaj, jel dobro, jel, dobar gdje? Jel, bravo, odlično. Jeste li skontali ljudi? Pasta ovu, evo. Evo, braćo, znači, ispod kacigi. Bože ti pomoz, nemoš vjerovat, znaš kaj bi skonto za ptičicu. Znači ptičica je tu, dobro? E sad, slušaj me ovako, impe. Ovaj brawler ima bura, znači ima žutu facu. Molim, žutu facu je sreća. Jeste, žutu facu. Žutu facone, bura. Tako je. Kako ja da skontam, jel defaultni skin? Defaultni skin, ne može defaultni bit. Znači to je to, ljudi moji. Jel ovo žuta faca, jest. Znači ajmo dalje. Sam polako, skoncentriš se, impe. Skoncentriš se, iskreno. Sad ne mogu ljudi da skontam da li ovo, šta je ovo, razumijete, ali ne vezi. Buraz, kako ja da...
žutu facu. Riko. Nije. Nije, on ima žuto. Pa sad ovu. Ovaj je brover. Ja, znam. Znaš, jel? Znam. Nije moguć. Ajde reci. Poko. Nije Poko, bala, kakav Poko. Brate, Poko ima žutu facu. Ali pazi, Impe, ja tebi sad moram odbiti jedno pitanje. Mislim, jedan hint. Dobro, daj mi reći šta bi me pitao. Buraz, mislim hint koji bi ti dao. Ima ja. Nešto zeleno na sebi. Razumiješ? Zeleno na sebi. Baš je teško. Da nije taj brawler, ajde. Sprout. Jest. Kako sam ga skontao, vidio žuto, vidio brate žuto u zalijek. Ali dobro je ispalo, a? Ajmo, da, ništa, znači ja Sprouta... Ali brate, mislio sam da je Poko 100%. Čekaj, koga ja biram sad, Impe? Ti biraš sad Dynamike. A Dynamike, bravo. Ja, obojca smo preko zidina. Hej, dobro, ajde da probamo, ljudi. Ajde, mislim, duo show down ovo, ono, ali, ovo će ujedno da bude i posljednja danas. Sviđa partija. Mi se ideja. Tako je, i obavezno, znači meni iskreno sviđa, pišite da li želite još ovog da snimamo. Ja, da li bi vi igrali ovo s vašim drugarima? Tako je. Mislim da li bi igrali, da li želite, znači ono, prvo opet kažem, da li želite još ovog da snimamo, a isto tako, napišite koliko ste brodera vi pogodili. Da. Dobro, buraz, možda sam poginuo, iskreno. Nemoj. Poginuo sam ja. Ja se ovdje, brate moj. Bravo, poginuo sam, ende, a i ti isko što gleda. Dobro, iskreno, duže traje ovo pogađanje nego sami partije, kao što vidite i sami. Al pošteno. Neću, nema od tog ništa im. Buraz, što ćeš jednom odigrat s njima, aj? A, ne bi više, a? Dobro. Ne bi više, iskreno. Ljudi, to je to što se tiče ovog videa. Ja se nadam da ste vi uživali. Ako jeste, ostavite taj like, ostavite subscribe, posjetite Impetov kanal, a mi se vidimo i čujemo uskoro. Aj, zdravo, boj!